često vežbate, da li vežbate, koliko često uzimate voće i povrće i dobiju se bodovi. Jedna spisku, jedna apoteka Pirot. Naravno, savjetovanje nije samo danas. Možete bilo kada da dođete. Naša apoteka radi uopšte pravilnoj upotrebi lekova, o lekovima i hrani i uopšte celokupnoj terapiji, pošto mi imamo uvid kada donesete više recepata i o interakcijama lekova, znači koje sve lekove vi koristite i koji smeju zajedno, koji ne smeju zajedno. Ispod jezika kad se koristi posle jednog minuta može da se očita temperatura ili ispod pazuha posle 3 minuta. Pa da kontek? Mada pravo da vam kažem, mislim da je sada neka akcija. Tako da snižimo cenu.